Idemo u Sombor, tamo se večeras otvara novogodišnji bazar, a bit će izloženi radovi članova Udruženja starih umetničkih zanata. Više o tome zna naša Zlata Vasiljević koja nam se javlja upravo iz Sombora. Zlato, najpre da ti poželimo dobro jutro i kaži nam šta će sve biti izloženo na bazaru. Kolege, vama i našim gledalcima želim dobro jutro iz Sombora. A šta će sve biti izloženo na ovom bazaru? Pa evo, jedan detalj jeste ova novogodišnja jelka. Ja sam namerno stala pored ove novogodišnje jelke zato što je zanimljiva, ukrašena na zanimljiv način, a zapravo ukrašena je radovima članova Udruženja starih i umetničkih zanata. Šta sve može biti detalj da se ukrasi jelka i koliko je potrebno mašte i kreativnosti da bi se to izvelo, to zna naša gošća. Sa nama je Danica Komadina iz Udruženja starih i umetničkih zanata. Danica, je prvo dobro jutro. Dobro jutro sugrađanima, gledalcima. Evo, krenuli smo od ove novogodišnje jelke. Pretpostavljam da su sve ovo radovi vaših članova. Malo ćemo pokazati, a vi ćete nam reći čime. To su sve naši ručni radovi, naravno, koji su mogli da stanu na jelku. A to su ručno slikane čestitke, rukavice, kape, ogrlice, minđuše koje su rađene od koštica, od naših licidera iz Sombora koji su isto članovi našeg udruženja, sapuni ručno rađeni, znači radovi koje mi možemo da okačimo na jelku, a da nisu teški. Znači, moglo bi se reći da je ova novogodišnja jelka evo i prostor da vi prikažete šta sve rade vaši članovi. Jeste, imamo i papuče i svašta. Sad da se vratimo u novogodišnjem bazaru, on zapravo počinje večeras. Mi na neki način ga u ovom uključenju i najavljujemo. Kada će biti svečano otvaranje i zapravo koji prostor će biti namenjen za članove vašeg udruženja? Mi imamo tu u dvorištu prostorije gde će biti dvorišni novogodišnji bazar koji počinje danas u 5 popodne i trajaće do 30. decembra sve ove dane. Dakle, vi ste na neki način odlučili da oživite ove poznate somborske pasaže? Naravno, naravno. Jako je lepo dvorište, imamo lepe prostorije. Malo ljudi zna da mi tu postojimo i stvarno lepe radove radimo. Radimo radionice za decu i za odrasle. Da li će moći samo da se pogleda ili će Somborci moći da kupe nešto? Naravno. Naravno, osim što će moći da kupe, bit će i posluženje. Isto naši radovi, domaći proizvodi, pogačice i tako. I bit će kuvano vino, malo muzike i nek dođe da se družimo. Dakle, pravi ugođaj za praznike, ali sa nama je i vaša koleginica Vesna Zarić. Vesna, vi ste ovde stali, evo, vidimo, saonice, Deda Mraz. Je li ovo isto rezultat rada članova vašeg udruženja? Jeste, jeste. To je ovaj rezultat isto naših, recimo, jednog našeg člana koji pravi proizvode od drvenarije. Tako da imamo jedne sanke u prirodnoj veličini, imamo kućice za ptice, kućice za kuce, pa smo malo to ukrasili da to bude zaista onako ambijent jedan pravi u kojim odiše Vojvodina. Sanki su nam tu još samo da nam padne steg, možda će mi pasti za novogodišnje praznike. A šta sve rade članovi vašeg udruženja i šta će sve imati priliku večeras pa do kraja ove godine da pokažu? Pa imaće široka je lepeza naših članova udruženja, znači imamo tu razno raznih proizvoda rukotvorina, to su sve rukotvorine, handmade, znači to su proizvodi od drveta za novogodišnji proizvodi, onda imamo štrikotvorine, štrikane kape, veze, pa ne znam šta bih mogla još, zaista puno, puno. Sve je to ručni rad? Sve je ručni rad, handmade, to su sertifikovani članovi, tako da eto mi želimo da i pozovemo naše sugrađane da nas posete danas u ovaj naš divan, predivan pasaž koji će biti okićen zaista u pravom novogodišnjem stilu. Nadam se da je ovo naše uključenje dovoljna pozivnica za Somborce da dođu na ovaj novogodišnji bazar. Videli ste otprilike samo jedan detalj, ali sve će to biti mnogo bogatije kada večeras novogodišnji bazar bude i otvoren ovde u pasažu gde se i nalaze prostorije Udruženja starih i umetničkih zanata. Mi ih ovde viđemo svakog petka na glavnoj ulici i verujte nam na reč, zaista su to kreativni Somborci koji sa puno ljubavi i mašte od prirodnih materijala prave razne upotrebne predmete i svakako evo ovi prednovogodišnji praznici biće prilike
prilika da Somborci obiđu, vide šta oni to rade, kupe, evo, uživaju malo i u dobroj muzici, kuvanom vinu, tako da evo jedan zaista lep događaj ovde na glavnoj ulici u Somboru. Studio. Da, zvuči veoma interesantno. Mogli bismo otići do Sombora, dakle večeras, novogodišnji bazar. Hvala lepo, Zlato, i tebi, naravno, i tvojim sagovornicama.